Ja sam Hana Milutinović, imam 8 godina i drago mi je što odgovaram za emisiju. Osmogodišnja Hana Milutinović iz Ćuprije jedina je devojčica u našem gradu koja svira bubnjeve. Njenu sklonost ka ovom instrumentu porodica je prepoznala kao želju da se oproba u nečem novom, ali ih je za kratko vreme razuverila da je njen smisao za ritam više od dečije igre i da je vreme da u njenoj sobi glavna igračka postane komplet profesionalnih dečijih bubnjeva na kojima Hana trenutno svira. Počela sam otprilike kad je moja sestra počela da svira klavir. To mi se nekako svidelo, zainteresovala sam se pre svega za tu muziku i želela sam da počnem jedan instrument, nisam znala koji, ali s vremenom na vreme svideli su mi se bubnjevi. Koliko ti je trebalo vremena da savladaš? Ti si večeras pokazala da si vrlo iskusna i vrlo umešna u muziciranju. Pa da, trebalo mi je dva meseca da onako kompletno počnem da sviram. Tu je bilo jako tehnike, paženja, držanje palica. Bilo ali to je išlo dobro da. Kod tebe. Jer si imala nekog ko ti je u početku pokazao kako da se snađeš? Da, tata. Tata da. Mi je najviše pomagao. Hana je učenica osnovne škole Đura Jakšić, odličan je đak i kaže da joj veliku podršku da nastavi da svira bubnjeve pored porodice pružaju njeni drugari. Kaže da nema uzore, ali već sa samo 8 godina ima istančan muzički ukus. Pa volim da slušam džez, volim da slušam bluz, metal i tako. Kaži mi, kako reaguje porodica kada kreneš da vežbaš? Jel kući vežbaš? Vežbam kući, da. Pa, oduševljeni su pre svega, vole kad uzmem da sviram. A šta kažu komšije? Zbog buke? Pa ne kažu ništa za sad. Za sad ništa. Njena ozbiljnost dok rukama drži palice i muzicira u besprekornom ritmu, kao podrška daleko starim drugarima u orkestru, je fascinantna. Ona će ujedno biti i najmlađi član orkestra osnovne muzičke škole Dušan Skovran iz Ćuprije na međunarodnom takmičenju u Puli. Sada te očekuje jedno veliko takmičenje, putuješ u inostranstvo i tamo ćete predstavljati naš grad. Je li imaš malo tremu? Ne. Ne? Ne. Je to dobro za muzičara da nema tremu? Dobro. Bubnjar je nekako u orkestru uvek u pozadini, ali je ključan igrač u orkestru. Jel se ti slažeš sa tim? Slažem se. U potpunosti se slažem, da. Kad poraste, kaže, bit će bubnjarka i profesor, jer želi da svoje znanje podeli sa drugima. Želja mi je da postanem profesor. E sad, da li niže muzičke škole ili ne, ja to ne znam, ali svakako bi voljela da ovo što sada mene uče moji nastavnici, da ja to prenesem na drugu decu. Dobro zapamtite njeno ime. Možda je za koju godinu vidimo u nekom velikom orkestru i na nekom velikom stejdžu. Ona je Hana Milutinović i opasno praši na bubnjevima.